čuli smo tvoj hit izbora za pesmu za Euroviziju. Sad te opet pitaju ispred i kolege moje i svi, hoćeš li opet se prijaviti za izbor za pesmu za Euroviziju? Vidi, ja znam da budem dovoljno luda da mnoge stvari ponovim 300 puta, ali to je zaista, ja sam jako zahvalna što je ta cela organizacija i pesma za Euroviziju donela mi je takav onako napredak i zapravo sam se predstavila, možda je to bila najbolja organizacija koja bi možda mene najbolje predstavila, sam imala takvu slobodu da pevam sve što sam želela. Tako da rumba mi je nekako donela mnogo toga i jako sam ponosna kad gledam ovaj video. I ne znam, ako se namesti neki moment i pesma dobra kojom bi ja onako želela da predstavim Srbiju, jako bi se rado verovatno prijavila. Sad vidjet ću, imam još uvek nekih par meseci da razmislim o tome. Tebi je ovo učešće donelo saradnju sa Gypsy Kingsima, odnosno treba da se realizuje ta saradnja, pa evo ja da pitam kada će to? To je više do mojih producenata, do cele te organizacije, do njihove izdavačke kuće, tako da ja sam odlučila u tom celom procesu da ne čekam, nego da već imam novu pesmu sa Darkom Dimitrovim koju ćemo uskoro, nadam se, da pustimo, zato što moramo završimo spot. Tako da ja imam planove, ali uvek volim da živim za danas i sad i ono što mogu u ovom trenutku takođe da pružim. Tako da planiram mnogo toga i mnogo ja imam tu nekih raznih ideja i jako sam onako zadovoljna i srećna što je došlo i tako malo rumba i dalje nego što sam ja planirala. Tako da vidjet ćemo vremenom. Nikad ne možeš da imaš sve onako u ruci celu kontrolu, ali nadam se da će biti sve onako baš kako sam zamislila. Sad, također posle učešća na ovom festivalu, ti si postala neko ko se bori za ljudska prava. Pričala si u nekoliko navrata da si trpela buling, odnosno vršnjačko nasilje. Kaži mi, saznali smo i da si postala promotivno lice UNHCR-a, kako to već ide njihov ambasador dobre volje. Pa ja sa njima sarađujem u jednoj novoj kampanji. Kampanja je zapravo za ljude koji zaista, nažalost, još uvek ima ljudi u Srbiji koji nemaju svoja lična dokumenta. Nemaju državljanstvo samim tim i njihova deca nemaju školovanje, nemaju zdravstveno osiguranje, nemaju ništa. I to je neki određeni procenat ljudi gde su mnoge javne ličnosti pre mene radile na tome. Eto, sada sam ja pozvana od strane njih i ja sam rado to prihvatila. I upravo, eto, sada je krenula ta kampanja i nadam se da ćemo imati uspeha. I ja se jako rado odazivam na sve te stvari koje se tiču nas, normalnih ljudi, ljudi koji imaju određene probleme, ljudi koji su u bilo kom obliku različiti, u bilo kom smislu različiti. Čak i mnogi od nas imaju svakodnevne neke borbe sa raznim stvarima i ja sam uvek bila za to da pričamo o svemu, da ja sebe predstavim kao ono što zaista jesam, a to je normalna žena, majka, osoba. Tako da to za mene ništa nije ni posao, niti deo nekog mog muzičkog pravca, niti mog marketinga, nego nešto što ja zaista od srca radim. Vidim. I drago mi je, evo ja te lično podržavam u tom smeru. Ti si samohrana majka i to ne kriješ, naprotiv ističeš se u tom smislu i imaš divnu ćerkicu. Kaži mi, sve su češća nasilja nad ženama. Da li se u tom smislu boriš i da li si, ne daj Bože, imala tako neko loše iskustvo? Pa svi mi imamo razne neke periode i u vezi, a imali smo i razne neke veze. Ja mislim da nikada ne možeš da dobiješ baš ono o čemu maštaš, da je to jedan proces. Tako da smatram i da danas, ne mogu da kažem, mnogi ljudi kažu da je moderno da budeš samohrana majka. Apsolutno nije moderno, nego mislim da smo podigli svest o tome da žene moraju sebe da poštuju i da moraju da poštuju svoju decu također. Jer ako deca posmatraju neke stvari koje nisu dobre za njih, zapravo time to je jedno veliki problem koji se ne tiče samo žene, nego sutra i te ćerke i modela kako mi njoj pružamo, sinova i također modela kako bi oni trebali da se ponašaju prema ženama. Ja mislim da, hvala Bogu, danas su žene svesnije da to je lančana reakcija i da zapravo nije moderno biti samohrana majka, nije ni lagano biti samohrana majka, ali je jako hrabro i ispravno biti samohrana majka ako imaš problem u vezi u braku. Također, i ja sam na strani muškaraca, jer ako nisu srećni, također i oni u braku, nema potrebe da bilo koga povređuje, nego da se to ljudski lepo, sporazumno reši. Kao što sam ja rešila i ja sam u normalnim odnosima sa Kjarinim ocem, on učestvuje u njenom odrastanju, jer je jako bitno da dete ima tu figuru i oca i majke. I zapravo biti majka nije samo pružiti ljubav, nego biti jako hrabar i odgovoran.
Znači, vi ste izgladili odnose i sada... Da, da, da. Tvoj pa, imali smo svi 20 i nešto godina i mislili smo da je ljubav kada se deremo jedno na drugo, kada on mene povuče za ruku i ja njega gurnem i kao da se zagrlimo, poljubimo. To je sve deo mladosti, deo nekih, onako, kako bi to nazvala, veza koje su, eto, u tom bezazlene, a kasnije mogu da budu jako toksične za decu i za porodicu, ali mislim kada dođemo u zrelije godine da treba da se drugačije postupa. Pa i kada je dete tu, mora Naravno, da ima sasvim drugačije slike. Da. Dobro, ti, da se vratimo malo na tvoju karijeru, rekla si da planiraš da mnogo uložiš, na čemu sada radiš, da. Jel očekujemo neku novu pesmu? Bukvalno treba da završimo. Ja u toku leta želim, iako su mi možda rekli da je možda bolji trenutak negde od jeseni ili da sačekamo sve te druge planove koje imamo, ali zapravo ja imam još tu nekih par stvari koje ću da najavim od jeseni, a ova pesma koja je meni jako draga, koja je urađena sa Darkom Dimitrovim, nekako mi je ona nešto što ne želim da ljudi ne čuju jako brzo. Tako da tokom leta sigurno ću da je pustim i baš ovako jedva čekam. Nisam se nikad radovala tako nekoj pesmi kao toj. Pa i mi se radujemo. Iza mene ovde su neke tvoje fotografije. Ja prelepo. Mogu da vidim da su to sve onako baš ozbiljni stajlinzi i kreacije. Vidim da vodiš računa dosta i o Instagramu, društvenim mrežama. Ja, verujem, i terali su me na to ne toliko, ali sam počela. A terali su me u smislu, moji prijatelji, moraš malo da se baviš više. A ja sam neko, eto, dosadna sam keva koja je bila onako u fazonu, ma jok, to su slike, samo to ne. Ali zapravo, danas je to jako veliki deo našeg posla, da budemo na mrežama, da budemo tako prisutni. Tako da tu se trudim, a zapravo ja se uopšte oko izgleda mnogo ne trudim. Hvala Bogu, genetika, sama znam da se šminkam. Ovdje sam se sama šminkala, ako vidiš. A garderobu biram u roku od 5 minuta. Tako da zapravo, eto, ja nemam taj neki problem da nisam sigurna šta i kako treba ja da obučam ili da izgledam. Tako da to mi je lagano i hvala Bogu da sam takva osoba. Evo, danas sam ja, made in my home. Pa, i lično ja. Što se kaže, nećeš nikada propadneš. Ti možeš da se baviš i time. Ono što je, pričali smo i o genetici, o starosti, ja sam malo pre saznala koliko ti imaš godina i da smo nas dve vršnjakinje i da ja se nekako osjećam već ono kao stara sam, ali ti si spomenula da veštice nikad ne stare, jel si veštica, jel si opasna? Pa nekako, ja kažem, imaš one pozitivne, one, znaš kako gledamo svi ono Binks i gledamo te neke razne filmove, serije, ja verujem da postoji ta magija duha, da postoji ta magija unutrašnje lepote i ta neka neizmjerna energija koju zapravo ljudi zovu nekim X faktorom. A zapravo to je nešto što nosiš u sebi i što zapravo moje telo radi za mene. Ja nisam neko ko mrzi moje telo, ko mrzi svoje odluke i sebe mnogo nešto kritikuje. Ja volim sve što uradim, volim sve što mislim, volim kako izgledam i samim tim onako pozitivno prati pozitivno. Pa dobro, a jesi tako omađijela nekog muškarca? Ja ne znam, ja sam onako, ja uvek imam taj neki drugarski pristup, to je možda problem. Zato što ja sam jako, da li je to zbog posla, valjda znam s ljudima, i onda jako je teško me dešifrovati da li sam ja tako fina zato što sam jednostavno fina, ali mi se sviđaš. Tako da mislim da taj moj onako pristup i ujedno kako spojiš kako neko izgleda, kako je neko ekstra fin, to mislim da ljude plaši. Ali ima udvarača od kad si se sad pojavila? I udvarača ima uvek, ali udvarači ne znači da zapravo su to neki ljudi sa kojima zapravo može da postoji bilo kakva potencijalna veza. Ja se uvek držim svojih izbora i ljudi koje ja onako izaberem i to retko ko uopšte ima veze sa ovim našim poslom i bilo kakvim javnim životom. Dakle, mogu da kažem da sam trenutno zaljubljena i srećna i sigurna u svoj izbor, zato što jako mi je bitno da taj neko mene poznaje mene kao mene, kada ustanem ujutru, ono što volim, ono što ne volim, kad sam nervozna, kad nisam. Zapravo, moj posao je samo jedan, eto, delić mog života, a kada ti napreduješ u poslu i tada dobijaš udvarača, znači da imaš da pevačica Zena dobija udvarača, a ne zapravo ja. Čekaj, znači, postoji taj emotivni partner, hoćemo ga upoznati? Jo, pa ne znam. Mislim da ja se nikad nisam bavila tim delom da to tako nešto javno. Ne zbog mene. Ja zaista mislim da je to sve okej, ali eto, moja čerka je također jako medijski prisutna zato što se nađe tu sa mnom i zato što ja nemam problem da kažem danas nije imao ko da je čuva i ona će da bude sa mnom u mojoj emisiji. Ali zapravo mislim da i ta druga strana muška ima pravo na svoju privatnost i da ovaj posao nije baš za svakoga i da medijski biti eksponiran nije baš okej svima.
kako se tvoj partner nalazi i slaže sa tvojom čerkicom. Obično, žene koje su samohrane majke, one malo teže ulaze u te odnose zbog svoje dece, logično. I ja sam ta koja prva ima takav gard. Kako se njih dvoje slažu? Ja mislim da kada nađeš nekoga koja je istinski onako dobra duša, neko koji istinski onako isijava tu dobrotu i toplotu iz očiju, da jednostavno svijet gleda na način i pozitivan i gleda onako lično iz nekih svojih primjera, da ta osoba ne može biti loša ni kao partner, ni kao neko koje je u blizini mog deteta, neko koga moji roditelji neće voleti. Tako da ja mislim da također je tu velika odgovornost moja kako ja biram osobe, a hvala Bogu imam sreću da ne grešim u procenama. Znači, lepo se slažeš. Da, sve je okej. Okay. Upoznali su se i lepo. Imamo te mladalačke neke momente da ti, na primjer, više neke druge stvari nego osobine zapravo gledaš. Ali kada dođeš u neke određene godine, onda znaš da spojiš i fizičko i što se tiče te neke unutrašnje lepote. Tako da mislim da eto, svi mi imamo sreću da možda jednom ili dva puta u životu upoznamo te prave osobe. Više od toga mislim da ne. Čekaj sad kako mi to pričaš, ja sad sve vidi koliko si očekujem puta da ćeš ti da najaviš i svadbu i sve. Čekaj, ali ja, nešto ne znam, ja nisam ta neka koja sad mora da volim prstenje, to sam baš sad rekla skoro u jednom mislim. Ali mogu i samo da kupim sebi prsten. Stvar je u tome da ne mora ništa da stvara pritisak. Ni taj, sad moramo da kažemo gospodinu da voliš prstenje i da se spremi. Svi oni to znaju, ali poenta je u tome da nekada to sve prevaziđeš i kažeš da zapravo ništa te ne određuje, nego taj lep odnos i nikad ne može da kaže što će sutra da se desi, evo i u svetu se svašta dešava, tako da moramo da živimo u trenutku. Ti živiš u trenutku, ali to znači da ništa ne planiraš i da sad... Ja sam isplanirala sve do svoje smrti kako će da ide. Aha, ti si već unapred. Ali ja pokušavam da budem onako opuštena i da kao ne znam šta će sljedeće da bude moj ili bilo čiji korak. Ali zapravo imam taj dar ili tu kletvu da znam tačno sve sljedeće šta će i kako, pa tako pokušavam da budem na silu opuštena. Šta si onda isplanirala, predvidela za svoju karijeru? Da li planiraš neki veliki duet možda ili nešto? Ja sve što dolazi, bilo kakva saradnja i sve što ja onako imam negde podsvesno i želim, imam u planu, zapravo sve je onako stavljeno sa strane zato što ja želim da zapravo radim ono što ja želim, što ja volim i da čvrsto stojim iza toga da je to najbolji izbor i da niko drugi ne može mi kaže šta je najbolje za mene. Tako da u svakom trenutku ja uživam u svom poslu, u svojoj odluci, jer onda i sva moja muzika koja bude dolazila bit će tako iskrena kao rumba. Koliko god da su ljudi govorili da je jednostavna, da nema refren, da ne znam šta, ja često dobijem mnoge snimke iz Poljske, Švedske, gde tamo njihovi ljudi, ne naši ljudi koji žive tamo, nego njihovi ljudi slušaju rumbu. Tako da zapravo moj izbor je bio dobar i više teksta nije bilo potrebno. Iako su se svi drugi govorili da ne treba tako, ne treba da uradimo više teksta, moj osjećaj i to što kako ja vodim sebe i svoju muziku mi je dovelo do toga da je to sve imalo svoj razlog. Tako da sada se vodim također time da sve što ja planiram mogu da saslušam razne predloge, ali glavnu odlogu iz sve donosim zapravo ja. I tako planiram i takva muzika sigurno neće biti loša. Sad ti kad se završilo takmičenje, ti si govorila da ti je cena nastupa skočila. Sad kad si spomenula da te ljudi u inostranstvu vole... Mnogi naslovi nisu bili lično od mene, ali ja mogu da ispratim sve to. Pa zapravo je logično, ako ti uložiš, ne mogu se da izgovaram koliko je novca uloženo samo u tu Euroviziju, odnosno pet Euroviziju. Možeš slobodno kaži. Bilo je između 5 i 10 hiljada, zato što sve to nekako košta i to je super, zato što ti uložiš u sebe i svaki tvoj spot, danas moje kolege znaju, ne postoji dobar spot ispod 5 hiljada eura. Zapravo, glupo je da govorim o tim cenama, ali što bi ljudi obično rekli, oni mnogo zarađuju, ali također stvar je u tome da zarađivao mnogo ili ne, ali to periodično i aktuelnost nije uvek u vrhu, ti moraš konstantno na određenom nivou da mnogo novca uložiš. I samim tim, ako ti uložiš, ti ne možeš da koštaš kao one godine kada si mnogo manje imao i ulagao, nego svako tvoje ulaganje i svaki tvoj skok i medijski i muzički mora da prati određenu novu cenu. I to je sasvim, sasvim u redu, jer to je sve takav taj lanac. To znači da sad i zarađuješ otprilike... Ja sam neko ko voli da bira gde će da peva. Ja nisam neko ko ide na količinu. Zato što volim svoj život, volim da provodim vremena sa detetom i volim da svaki moj nastup ima kvalitet. Tako da ja sam neko ko neće nastupati svaki dan i neće se voditi novcem da nešto sad kao mora da bude 5 nastupa, nego ja volim da to bude
u redu i normalno i dovoljno novca, a dovoljno takođe i da ja imam određeni status, da ako ja sutra nemam novac da uložim u neki projekat, da će 100% neko stati od nekih firmi ili nekih ljudi koji veruju u moj rad i stati i platiti to. Tako da zaista ne postoji, ništa nije moranje i kod mene jednostavno ne želim da imam bilo kakav pritisak, jer onda muzika nije muzika nego ropstvo. Ali tvoje kolege ozbiljno zarađuju recimo na svadbama, na veseljima da. Privatnim gde ih ono, vi, znaš i sama, ti parami i tako dalje. Jesi li ti od tih? Prošla sam ja, sve to je, pretprošlo leto sam celo provela u Italiji, Španiji, Švajcarskoj, Francuskoj kada sam pevala te romske svadbe, ali zapravo to tako ne funkcioniše. Možda prije u zlatno vreme kada su prije pevali Jay, Sinan, Šaban, oni su tada uzimali novac ozbiljan i to se zaista delilo. A danas se to ne deli, nego ti dobiješ svoju fiksnu cenu i sav taj novac koji prođe kroz svoje ruke nije tvoj novac, nego sav taj novac ide u sef i od toga se plaćaju svi ljudi, sve kolege koji bude preko 20 na određenom veselju. Tako da raduješ se samo onoj cifri koju si ti ugovorio, a sve ostalo je običan papir koji ti prođe kroz ruke. Misliš da ne dobijete mnogo od bakšiša, jel? Ništa. Ništa? Kako ništa? Ništa, pa zavisi kakav je deal. A obično deal bude da je cena fiksna. Danas. Ja sam čula da uzimaju čak i menadžeri tih lokala i tako dalje, da se... Ne, menadžeri koji ugovaraju, oni možda jedino mogu da profitiraju, jer oni mogu da budu ti koji imaju ceo uvid u novac, a pevači ne. Pevači imaju uvid samo u svoj džep. Rada Manojlović je imala probleme sa menadžerom, je li imaš ti sličnih iskustva? Ne, ja sam jako upućena i jako informisana i tačno znam s kim treba, s kim ne treba da sarađujem, a i svi smo imali bar po jednu ili dve greške da ti možeš da naučiš kako svijet funkcioniše. Tako da ja ne, jako se držim proverenih ljudi i nekako imam hrabrosti da krenem i u nove saradnje, ali jako se lagano, nešto što ti deluje loše, sigurno je loše. Tako da nemam te mnogo provere i ne ulazim duboko ako vidim da nešto ne funkcioniše. Sad, jel ideš da pevaš ovako kao, ne znam, Đani? Misliš kao privatna veselja? Pa da. Nisam, posle pesme za Euroviziju nisam ni jedno bila, ni na jednom privatnom veselju, nego imam par nekih trgova. Prvi, nemam sada na pamet kako ide, ali prvi sledeći trg je u Loznici, u rodnom gradu, 11. jula. I to mi je jako lepo jer je to onako neki vid i oblik koncerta i tu zapravo ne postoji, nije tema ni novac, nije tema ni bakšiš, nego jednostavno to uživanje sa tim ljudima, ali zašto da ne? Ja i dalje radim sve, samo je poenta da se nađemo u dogovoru. E sad, ono što u poslednjih, ne znam da li si čitala, poslednje vreme dešava se izvođačima, jeste da doživljavaju jako ozbiljne neprijatnosti i povrede na sceni. Sad, protekli festival Music Week, izvođači su gađani, tako da si doživala tako neku situaciju? Pa s obzirom na izvođače, tu je moglo i da bude... Nije moglo da bude zrele publike. Mislim da to organizacija ove godine, što meni je zaista jedna velika organizacija i stvarno je sjajna, ali s obzirom na izbor izvođača koji su bili samo za teenage publiku, samo su mogli tineđeri da budu u publici, a tineđeri nisu neko ko ljudi, odnosno masa koja može tako da ima nekog, da zna kako šta treba raditi na koncertu, kako se treba ponašati i neko ko nema baš kontrolu da u trenutku, ne znam, baci flašu ili ne znam šta. Tako da zapravo mislim da je to samo... Bio je taj mladalački vibe, a mladalački vibe ne nosi samo pesmu i radost, nego tu može, kao što je bilo, eto, tih nekih incidenata, što mi je jako žao zbog mojih kolega, ali i ne vidim da se to ranije nešto mnogo dešavalo. Bilo je situacija, ali ne baš tako. Tako da se nadam da će samo organizatori voditi malo više računa i da to sve može da bude onako iskontrolisano. Pa je li se dešavalo tebi da dobiješ nešto? Meni ne. Ja, na primjer, imam, otkud znam, kao što, na primjer, videla si da, ono, kako si ti, na primjer, reagovala kad si me videla, odmah si primetila izgled. E, tako imam par problema sam imala sa devojkama na nastupima gde, na primjer, usude se da one me nešto pipkaju. Aha, pipkaju te. Da, one me pipkaju, a muškarac svaki onako opet zna da tu, i pritom uvek imaš neko obezbeđenje, a devojke... Pustiš uvek. Ja uvek pustim devojke, jer kapiram, devojke nisu opasnost, ali danas su devojke veće opasnost. Znači, devojke te više... Da, imala sam tako da me onako, da žele da dodiru neke delove tela čisto onako kroz zagrlje. Tako da, to je meni sve i smešno i simpatično, ali opet nije prikladno, ni zato što kao devojke smo, pa kao ja sad imam pravo tebi bilo šta da radim, devojke smo. Zapravo ne, ali mislim da su danas... Zapravo one gore nego muškarac. Da, danas su žene agresivnije i konkretnije od muškaraca.
muškarci su nekako povukli, idu na siguricu, a žene su te koje... Jel dobiješ i te ponude, te vrste? Da te, pa da, ja mislim da tu nema, baš kao što sam ja pričala da ne postoji, da ja nisam neko, da ja podržavam i gej populaciju i sve je zaista da. I apsolutno smatram da su oni sasvim imaju svoja prava, ljudi kao i svi mi. Tako da, jako sam često, budem i na nekom gej dešavanju, imam mnogo gej drugova i drugarica, ali mislim kada nađeš se na nekom... da u nekom klubu gde su, da su zapravo oni smatraju da si ti tu deo njih. Ili zapravo i nisi, ali zašto ne bi neko pokušao možda da ti priđe, razgovara s tobom. Tako da imala sam situacije, ali svaki put je to završeno sa prijateljstvom zapravo i novim nekim poznanstvom. I to je meni sasvim okej. Okay. Zašto ti ne bi prišle devojke? Imaju pravo, zašto da ne? Pa naravno, kao što ti se udaraju muškarci. To je možda još i lepše i komplement. Eto, jer devojka će predati osudi kao da gleda kao svaki tvoj detalj, a muškarac će gleda samo jedan ili dva atributa. Tako da mislim da su žene iskrenije i da kad ti žena priđe, možda je to eto, i lepši komplement. Tačno, nadam se da te nisu povređivale ili tako ne, nešto. Ne, znam ja da nije, da nije bilo, da nije da bilo toga. Vidim da ja bih rekla da u odnosu na prošlost i na sada nisi mnogo menjala izgled. Ne. I rekla bih da nisi imala plastična operacija, ali moje pitanje je da li si možda menjala nešto? Ništa, samo sam promenila to da zapravo sam još prirodnija nego ikada. Ovo je moja boja kose, ne farbam se već 3-4 godine, sve na meni je apsolutno prirodno. Tako da promenila sam to da apsolutno sam prirodna. Eto, to je čast. Mislim da još nisam zrela ženu sa prirodnom bojom kose. Bukvalno da. Nemam sede, hvala mama, hvala bako. Tako da, eto. Jo, hvala ti, Zeina. Baš sam uživala u ovom razgovoru. Bilo je hvala tebi puno. Ja sada vraćam palicu svojim divnim kolegama, Kseni i Aci. Mnogo ste lepi i raspoloženi. Hvala vam što ste mi ustupili fotelju. Hvala vam.